Dobar dan, ljudi. Sada ćemo snimati klip kako će majstor Andrija popraviti telefon. Evo. Sada će majstor Andrija popraviti telefon. Evo. A, pokvarili mi se telefon. Ne. Man. Evo, majstor Andrija. Vidite. Sad smo napravili. Na bateriju. Evo. Evo vidite. Majstor Andrija. To je novi nocijeti telefon. Uviđenje, vidimo se u sljedećem klipu. Ja sam Andrija Milic.